ništa. Ne, ne skam. Ma ništa. Gledam nešto na telefonu. Koji ćeš muziku slušat? Pa rec. Dobro. Uzmi mi iz torbe. Ajmo opret ruke, ručak. Samo da malo odmorimo. Da malo odmorimo. Pa šta god ti se obratim, ti se buniš, pa stvarno ne. Može sam malo. Fino mi se obrati. Sve da ja moram zaglavim. Da, u velikom džepu. Da. Da provjerimo. Nema. Ne probaj negdje u torbi. Unutra. A što ne uzmeš svoje slušalce? Zato što mi se da... Ha? Nemo, ostavi mi taj mikrofon. Kako je tu mikrofon? Nije mikrofon, već onaj zvučnik. Možeš ga priključiti ako hoš. Ajde reci koji ćeš muziku slušati. O, ja bote, čekaj, ne znam nije. Ajde sada perte ruke. I kad jedete grah,